Farbanje uskršnjih jaja je jedan od najstarijih običaja u hrišćanstvu, a legenda kaže da je nastalo nakon dolaska Marije Magdalene u Rim. Ona je prilikom tog putovanja posjetila cara Tiberija i donela mu na poklon jaje crvene boje. Zato se prvo spremljeno jaje farba u crvenu boju. To je čuvar kuća koja se čuva do sljedećeg Uskrsa. Petra Petrović iz Veternika poštuje običaje farbanja uskršnjih jaja, pa je i kod nje čuvar kuća bila prvo jaje na stolu. Da korpa sa jajima bude što šarenija, ova žena iz Veternika koristi neobičnu tehniku bojenja, tako što ih pre farbanja izlepi selotejp trakom. Osim te metode, poljsko cveće se može iskoristiti za ukrašavanje jaja. Ima sad ta tehnika sa čarapom, da se stavi cvetić ili listić od neke biljčice, zaveže se jaje s koncem, vrhovi, i potopi se u vodu sa farbom i kuva se, znate, to 15 minuta. To se mora kuvati tako, znači ne mogu biti kuvana, nego se kuva zajedno sa čarapom i sa cvetom. Za mlade domaćice koje ove godine možda prvi put farbaju uskršnja jaja, iskusna Petra ima nekoliko korisnih savjeta. Da vam jaja ne bi popucala tokom kuvanja, ostavite ih pre kuvanja na sobnoj temperaturi, nikako ih ne stavljajte na šporet tek izvađena iz frižidera. Hladna jaja u hladnu vodu, jedna kašika soli, skuvaju se 15 minuta se kuvaju, 15 minuta se kuvaju, onda se izvadi u posudu i prelije se sa hladnom vodom da bi se bolje čistila. I kad završimo s tim prelivanjem sa hladnom vodom, izvadi se u činiju i onda se posle skida taj selotip što sam lepila i premazuje se sa salvetom natopljenom suljem da se malo sijaju i to je to. Za domaćice koje nemaju vremena da same farbaju jaja, a žele da obeleže predstojeći praznik, na pijacama se mogu kupiti već gotova jaja i to po ceni od 30 dinara po komadu. A pored farbanja jaja, što je najrasprostranjeniji običaj, u pojedinim krajevima zemlje postoji verovanje da se na Veliki petak treba umiti vodom donesenom sa jezera ili reke, jer će ona odneti sve bolesti iz tela.